Tako da ono, ne znam, to mi je dobra kombinacija. E sada vidimo, hoće šta zovem se dići. Ne znam, taj Real Eel, ja toliko vjerujem toj varalici da je to ludo. Baš taj ćete... Evo! Riba. Riba? Da. Ja sam... Evo, baš kad ti rekao verujem u ovo, ja... Eto ti na... Šta je veća? Opa! Kuj šeo? Šteta što nisam snimao, baš ti govoriš, veruješ ovu vabu i tamo.